šta će to značiti za naš grad? Evo kratko, dakle, IT zajednica u Pirotu postoji, a ovaj projekat bi trebao tu zajednicu da osnaži, da omogući mjesto gde će bolje, lakše raditi, gde će razmenjivati iskustva i gde ćemo organizovati obuke da rekrutuju druge kadrove. Dakle, želimo da negujemo jedan profil zanimanja i struke koji je inovativan, koji pruža veće mogućnosti, gde možete raditi za ceo svet od kuće, a koji je bolje plaćen. To je naš motiv za učestvovanje u ovom projektu.